svima! Dobrodošli u moju kuhinju i na moj kanal. Danas sam odlučila sa vama da pripremam štrudlu. Obavezno probati ovaj recept. Od sastojaka je potrebno 800 g brašna, 300 ml mleka, 1 kocka kvasca, 2 kašike šećera, 3 jaja, 1 margarin i džem za premazivanje. U posebnoj posudi stavljamo 1 kocku kvasca, 2 kašike šećera, malo mleka, i zatim dodajemo 2 kašike brašna i ostavimo ovo da naraste. U brašno dodajemo pola margarina, zatim 3 jaja, i narasli kvasac. Krećemo da mesimo. Testo smo umesili i ostavljamo da naraste. Testo je naraslo. Delimo u 3 dela. Zatim razvlačimo oko dio. I zatim stavljamo džem. Vi možete bilo koji. Ovo je od šljiva. Štrudlu mažemo jajetom. Ovo možete, a i ne morate. Štrudlu stavljamo da pečemo u zagrejenoj relni jedno 20 minuta. Sada štrudlu prelivamo vrelim margarinom. Znači vrela štrudla, vreo margarin.
Ovo mu dodatno daje lep ukus. Štrudla je gotova. Veoma je ukusna. Vidite kako je nekada. Obavezno probati ovaj recept. Jedan je od najboljih. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte i šerujte svojim prijateljima. Pozdrav!